Gradasio. Cici. Cici. Čekaj, prvo da slikam ih ovako. Puna kanta. Sad će i oca da uzme da ih pusti. Ajde, pričaj. A, hoćeš da... A, dobar. E, ovako. Dobar dan. Evo, tu sam sa mojim prijateljem Savetom Krstićem. Petili smo na ultralight. To je pecamo na ultralight. Šta se događa? Dolazili smo ovde par puta, ribe nije bilo. Znači, evo, Dunav je krenuo u blagom je padu Dunav. I šta se događa? Događa se to da smo imali bandara, mi imamo bandare jako puno. Znači, sad ću da vratim. Ovaj, ali što je zanimljivo, uglavnom su se vatali na škol, na ovaj, na raka, uglavnom. Najviše su na raka smo ih dobijali. Tako da evo, to su prilike ovako, ovolike. Ima i ovako ovih većih. To je po neki veliki. Evo, pa sada da, ovog ćemo da vratimo. Evo, sad ću da prospo, vidite vi koliko toga ima. Evo, gledajte. Tako, evo ga jedan. Kaže da ga poljubim za kraj, iz ruke. Nek ide svojom tokom. I sad malo ona. Evo, sad malo... Njuška. Da, ovo je lepo njuška. Tanko. To je to, nemoj dolazi ovo. To je to, veliki pozdrav. Prijateljim Srbijom, BTS. Evo ja i Aleksandar Krstić smo ostali još do pecao malo. Ovo je druga tura. Nekad Sale malo snimiš, se kaže... Pita ovako, mnogo bi možda imali još više, ali ovo je sasvim dovoljno, smo sve živo probali što smo mogli. Upravo evo on snima, a evo na njegovom štapu je snimi da vidi. Znači, eto što se kaže, ovaj, on snima, ali evo upravo se ribe ove same love što se kaže. Znači, to je taj dan kada šta god da zabaci što je. Ali se pokazalo mnogo dobro na narandžasti, žuti i na rakove. Ovo ćemo jedan ovako da stavimo sa strane. Kako ovdje, znači to između 50 i 70 komada ih ima, od prvih. Evo ga jedan iz ruke, evo ga. E sad šta je, voda je u naglom opadanju, malo pre sam ovako pustio i to je to. Ajde više ne pričam što se kaže, evo vidite, opa evo i na plavi hoće. Se kaže na koji god hoćeš. Veliki pozdrav, BTS. E, u ovom delu ovdje ima jako puno sitnih smuđeva, jako malih. Ovaj, evo jedna štuka. Glodarica. Nju ću odmah da vratim. E, da znate da su štuke u zabrani. Ovaj, tako da izbjegavajte njih da pecate jer su u zabrani. Ovo je čisto pala, na dnu sam ju uhvatio, uopšte ne znam. Se kaže na beloga šedića maloga. Tako da eto to. Sad ćemo i dalje nastaviti da probamo ovde nekoga bandara. S one druge strane ih ima dosta, idemo ovde da li ima. To je to, pozdrav BTS. Evo, Prijateljim Srbija. Što se kaže, uvek govorim to Prijateljim Srbija. To mi je nekako navika, nemojte mi zameriti. Ovo je moj drug Aleksandar Krstić. Trebali smo da odemo na opovo, na branu, ali ono, šta znam, radi lepo bandar, što bi išli, menjali mesto kada radi. Ovde smo brojali preko 70 ih ima. I ima jedan veliki, vidjet ćete na kraju. Ajde da ih vratimo, da vidite. E, i evo ga taj, danas definitivno smo složili da je ovo najveći. Ovo, eto, vidite koliki je, složili smo se. Čekaj njega da vratim lepo. E, čisto da vam kažem, da eto ima dana kad on radi ovde ko blesav, ima dana kad ne možeš dođeš da pecaš, ne možeš pet komada da ih upecaš. Tako da eto to ostaćemo još jednu kofu da napunimo, znači prosek da smo svako nas vadio po jedno 150 komada, što se kaže. To je to, ništa, ajde vidimo se na sledećem puštanju. Četvrto puštanje, dosta za danas. Sale Krstić je izvadio jednog velikog, izuzetno ima sigurno preko 200 grama. Ajde prvo ću da vratim ove ovde. To je to. Evo su ova dva, ovako što se kažu da su lepa. Njih ćemo. Evo, doporedite koliko je Sale Krstić izvedio.
koliki je veliki naspram ovog, znači veći od onoga moga što sam ja. E znači, ovo je jako retko, ovo je slučajnost, puni ikre. Tako da je to to. I ovako ćemo ga. Uvala! To je to. Vidimo se do narednog puta. BDS.